borba je... Život. Danas sam životu zahvalna na čemu? Zdravlju. Poraz je... Kliše, poraz je lekcija, ali stvarno jeste lekcija, nešto na čemu uvek možete da naučite šta treba da radite na sebi, koliko treba da vidite koje su vam stvari bile dobre, da kažem, u tom porazu i izvući najbolje iz svega. Pobeda je? Pobeda je, moram kažem, isto sreće, da kažem. Pobeda je, mislim, neko ispunjenje srećom, jer jednostavno u tom momentu vidite neke stvari koje ste radili, koje su izašle na videlo i tu ste, onako da kažem, ponosni na sebe. Tako da mogu da kažem sreća i ponos. Verovati u sebe znači? Znači biti jak. Da bi nam u životu bilo bolje, treba sebi da kažemo što... Treba sebi reći izdrži, stvarno izdrži preko svih, da kažem, i teških i loših momenata i stvari. Sve te stvari su, da kažem, prolazne i nadam se da ćemo se posle svega jednom smijeti svemu tome, naravno. Volela bih da... Pa, volela bih da se i pored, da kažem, ovog sportskog života ostvarim, da kažem, u nekom drugom svetlu, naravno, jednog dana i kao žena i kao majka, isto tako u nekom drugom biznisu, da kažem, u nekom drugom biznisu, tako da polako počet ćemo i to da gradimo, ali to su uvek želje, da kažem, koje i prate ženski rod, da kažem, ali... Dobro, hvala Bogu, da. U budućnosti ili od sada, od ovog trenutka, nastojat ću da budem kakva? Odlučnije.